Zašto idemo u crkvu? Da li je dovoljno verovati u srcu, a ne ići u crkvu? Nije. Crkva nije samo zgrada. Crkva je mesto gde vazduh diše molitvom, gde se nebo i zemlja dotiču, gde se vera živi, a ne samo misli. U crkvi se sabiramo kao jedno telo Hristovo. Tamo primamo svete tajne, molimo se u jedinstvu, ispovedamo, pričešćujemo i duhovno rastemo. Gospod je rekao, gde su dvojica ili trojica sabrano u moje ime, tu sam i ja među njima. Crkva nas ne udaljava od Boga, ona nas uči kako da mu pristupimo iskreno, pokajnički i da živimo istinski i večno. U njoj učimo istinu, borimo se protiv strasti i vraćamo se Bogu. Crkva nije opcija, ona je put spasenja koji nam je Hristos ostavio. Zato nemoj stajati izvan vrata crkve. Uđi, pokloni se, zagrli Boga koji te čeka. Ako veruješ u snagu crkve, ostavi amin u komentaru, podeli ovaj video i neka nas bude više u zajednici sa Hristom.